Ako je haljina za maturu za koju si se odlučila veoma dekorativna u svom materijalu, dakle, ako je napravljena sa perijem, štrasom, šljokicama ili bilo čim takvim veoma specifičnim, onda moraš da obratiš pažnju na to šta ćeš da nosiš uz takvu haljinu. To znači da cipele, tašna i nakit moraju da budu veoma, veoma svedeni. Idealno je da nakit skoro da ne postoji, a ako se baš odlučiš, odluči se za samo jedan komad koji će da bude veoma minimalističkog dizajna. Cipele i tašna moraju da isprate ceo izgled i da budu svedene i da ne konkurišu haljini koja je na tebi.